za tri dana dugo najavljivani najveći muzički spektakl Skale počinje. Park Igalo biće mjesto odakle će se čuti svima već poznata muzička imena, ali i novi muzički hitovi. E sada, koliko je trebalo vremena sve to pripremiti, dobro se organizovati, ali prije svega izabrati dobre pjesme, govorimo sa Peđom Anđelkovićem, direktorom Radio S-a. Peđa, vjerujem da smo te prekinuli u svim obavezama koje su ti sada vrlo bitne, ali ipak moramo zaista negdje kao glavnog i odgovornog krivca za sve ovo što slijedi biti tu i ispričati sve ono što treba. Nema veze, uvijek smo tu. Na kraju krajeva ovo i radimo zbog publike, tako da bitne i promocije i naravno očekujemo da veliki broj ljudi koji su u mogućnosti, koji su iz Crne Gore, da dođu i da posete uživo, jer i pored svih televizija koje će prenositi, ipak uživo će to stvarno izgledati fenomenalno. Prepoznati ste po drugačijim prezentacijama i projektima. Da li će se to upravo desiti na Skalama? Hoće svakako. Hoće svakako. Pa mi se uvijek trudimo da prilagodimo sve projekte koje radimo, prilagodimo negdje duhu vremena i lokaciji gdje smo. I ovaj put smo isto, imamo super podršku sa celom opštinom Herceg Novi i sa svim ljudima iz Igala, iz instituta, turističke organizacije, tako da mislim da je mnogo bitno da ta dobra komunikacija sa domaćinom da bi jedan ovakav festival uspeo. Tako da u ovom slučaju je to bilo definitivno možda i presudno da se sprovede neka naša ideja i vizija u delo. Mi ćemo ovaj tehnički deo i deo oko sadržaja, oko svega ostalog uraditi, ali ta logistika na terenu i ta pomoć nam je svakako bila dobrodošla i dobili smo je, tako da sve ono što smo planirali bit će i odrađeno. A evo, ja još jedan put kažem, ovako nešto sigurno u skorije vreme nije bilo u Crnoj Gori. U Boki sam 100% sigurno da niko nije doneo 300 kvadrata ekrana, koliko ćemo mi imati LED ekrana na licu mesta. Stage je preko 30 metara širine, tako da eto, pozivam sve da vide i uživu to. Koncepcija festivala je potpuno drugačija od svih onih koje smo imali prilike vidjeti do sada, čak i iz regiona. Pa evo da kažemo, da li je to upravo i ono, taj spektakl koji nas i očekuje između ostalog? Da, pa jeste koncepcija drugačija, ali s druge strane i vreme se promenilo. Znate kako, festivali su već dugo godina se ne dešavaju u toj formi kakvi su se ranije dešavali. Jednolični? Pa ne samo što su jednolični, nego bilo je specifično vreme. Znate, ti festivali, pa i Budva i Herceg Novi, i u Srbiji su bili i radijski festivali, i Zrenjinski festivali, i u Vrnjačkoj Banji festivali. Mislim, bilo je dosta festivala i u principu je bilo vreme kada je bilo mnogo manje televizije, nacionalnih televizija, i onda su svi izvođači imali potrebu da jednom godišnje eto nađu način da ispromovišu te svoje numere i svima je bilo to u interesu. E sad, nije bilo i društvenih mreža. Nije bilo društvenih mreža, nije bilo YouTube-a, mnogo malo televizija nacionalnih. I jednostavno drugačija priča. E sad, pojavom društvenih mreža, pojavom YouTube-a pojavilo se mnogo prostora, mnogo prostora i za izvođače i za autore. A s druge strane, pojavila se mnogo velika konkurencija među televizijama. I sad su televizije počele da se bave nekim drugim programima, nekim specijalizovanim programima. I jednostavno ta zainteresovanost za same festivale, za TV show program, se izgubila na neki način. Znači, festivali su otišli u jednu drugu stranu gde se gledalo da se zadovolji publika koja traži to na licu mesta, doživi taj neki experience. I onda su se dovodile zvezde, pravio se taj neki spektakl, audio, vizualni itd. itd. A opet, s druge strane, muzička produkcija je otišla na mnogo manje izbacivanje albuma, na neke singlove, na promociju na YouTube-u, na društvenim mrežama i jednostavno su se razišli. Ovo je specifičan moment jer ćemo mi uraditi upravo obe stvari. Znači, mi ćemo imati koncertni deo festivala gdje će biti 7 koncerata, napravit ćemo taj audio-vizualni spektakl sa sve, naravno, i pirotehnikom i to sve što ide uz to. S druge strane ćemo imati TV show, znači imat ćemo 42 nove numere, a sve to ćemo promovisati preko svih mogućih društvenih mreža, preko YouTube-a, preko nacionalnih televizija, tako da to jeste negde specifičnost i zato ovaj projekat je toliko veliki i potencijal je ogroman. Sad, ajde, prva godina je, naravno, moraju ljudi da razumeju to, da vide to šta smo mi to hteli da napravimo, ali eto,
u jednoj rečenici, specifičnost je ta što je nešto što se razdvojilo, mi ćemo to spojiti u jedan koncept. A kojim ste se kriterijumima vodili pri izboru kompozicije? Pa evo nekoliko stvari. Znači, prva stvar je, gledali smo da to sve bude moderno. Znači, nama treba da taj sound, taj zvuk, jednostavno bude moderniji. Nešto što po svetu već funkcioniše, što mlađa populacija voli, starija populacija ne izbegava, ali nije imala mnogo prilika da se upozna sa tim zvukom. Znači, to su neke malo novije farbe, drugačiji način pevanja, na kraju kraja te pesme su drugačije, nije isti ni vokabular, niti tematika. E sad, naša ideja je generalno bila da napravimo taj neki opus koji je onako dosta šarenolik, znači ima različitih nekih stvari, a opet stilski je dosta ujednačen i da gađamo s jedne strane publiku koja to već zna, sa izvođačima koji su već dobro poznati, ali da s druge strane upoznamo sa publikom koja je onako mainstream publika na nacionalnim televizijama ispred malih ekrana, da ih upoznamo sa nečim novim, što će im se sigurno svideti. Mislim, mi to na Radio S-u već radimo 2-3 godine, 2,5 godine, videli smo kroz te projekte koje smo radili do sada, od Zvezde pevaju zvezde, pa do sad projekta S-Music by Angelina, gde smo radili opet 5 nekih novih pesama, mi smo videli da to prolazi. To jednostavno prolazi. I sad ovde smo nekako zajedno sa svim partnerima u projektu, od izvođača, autora i tako dalje, naravno sa vama iz Adria televizije, uspeli da nađemo negde ono što mi smatramo da će biti potencijalni hitov. Peđe, da li upravo ta kombinacija afirmisanih i manje afirmisanih izvođača negde i poenta čitave priče, što zbog samih njih, negde i zbog svih onih različitih ukusa prisutnih i onih, naravno, svih koji će biti pored malih ekrana? Pa ja mislim da jeste. Ja mislim da jeste. Znate kako, prvo, afirmisani pevači su afirmisani, oni su prepoznatljivi, imaju svoj prepoznatljiv stil, ljudi ih vole zbog toga. I jednostavno mi njima pružamo priliku da promovišu i dalje svoj rad, svoje pesme. S druge strane, postoji jako puno mladih, talentovnih izvođača koji nemaju prilike da se ispromovišu, pa njima opet pravimo neki prostor. Takođe, postoji jako puno mladih, talentovnih izvođača i autora koji imaju nenormalnu popularnost na društvenim mrežama, na YouTube-u, ali nisu u mainstreamu. I praktično mi to sve pokušamo da stavimo pod jednu kapu, sve te zainteresovane strane, svu tu publiku, od 18 do 50, 60, 70 godina i onda ko šta voli, na to se svodi. Tako je. Najavili ste i taj upravo vizualni identitet festivala da će biti jedinstven i specifičan. Da li će i možda neki od izvođača se upravo prezentovati na takav način? Spektakularno. Pa znate kako, sad mi smo preduzeli sve što je do nas da napravimo prvo tehnički moguće da svako od izvođača dobije mogućnost da bude, hajde da kažemo, što više svoj, što opušteniji, da se isprezentuje na pravi način. Sve što treba tehnički smo postavili, od opreme do ljudi koji to rade. I što se tiče zvuka, i što se tiče opet ekrana, to sam već rekao, znači imamo tamo preko 300 kvadrata ekrana, napravili smo ekipu ljudi koja to stvarno vrhunski radi, to su ljudi iz celog regiona, plus imamo firmu s kojom sarađujemo iz Portugalije koja će raditi vizualni identitet što se tiče ekrana. Tako da, onako, želeli smo da s jedne strane tehnički napravimo da se oni jednostavno osjećaju konformno na sceni, da daju svoj maksimum. Jer znate kako, nije ni izvođačima lako. Jer to su ipak nove pesme, treba izvesti te nove pesme pred publikom, pred kamerama. Nije lako jednostavno. Sad mi smo se potrudili, znajući sve to, da im olakšamo tu priču. S druge strane, opet, znate kako, u sadašnje vreme mi moramo da računamo da će se to prenositi sada širom regiona na nacionalnim televizijama,
ali će takođe posle toga ostati na YouTube-u trajno zapisan. Tako. Znači mi smo morali da vodimo računa da te 42 numere koje mi imamo na festivalu će imati ujednačen potpis stilski festivala Skala, ali s druge strane opet da svaka pojedinačna numera ima svoju specifičnost, svoj neki štimung u bojama, u ekranima, u repertuaru i tako dalje, plesačima, muzikom, svim ostalim što imamo na sceni, tako da oni jesu deo jednog projekta, da se to jasno vidi, ali s druge strane da imaju određene specifičnosti koje održavaju baš njihovu numeru i njihovu personalitu. Sve će biti realizovano pod palicom reditelja Stanka Crnobrnje. Koliko vam je njegovo dugogodišnje iskustvo značajno bilo u čitavoj ovoj priči? Jako puno, naravno. Gospodin Crnobrnje, ja sarađujem već jako dugo, radili smo više festivala zajedno. Puno je tu iskustva i za njega, stvarno puno. I sad, ono što smo mi ovde uradili je da praktično imamo Stanka Crnobrnju i par ljudi sa takvim iskustvom, a s druge strane smo ubacili, ajde da kažemo, svežu mladu krv, koja radi festivale sa nekom drugom muzikom koja je više bila bazirana na nekom iskustvu, eksperijensu i posetiocima. I tako da smo tu negde napravili miks između mlađih i starijih sa dosta iskustva, što opet je teško da neko bez iskustva ili znanja ili, ajde kažemo, širine kako ima Stanko Crnobrnja, teško je da neko sve to spoji. Jer znate kako u ovoj organizaciji ima negde oko 400 ljudi. Jako je kompleksan sistem. Imamo tu scensku opremu, binsku opremu, onda radimo to u saradnji sa RTCG-om i njihovim reportažnim kolima koji su ogromna, radimo sa 11 kamera, onda to sve prenosi još 5 drugih televizija. Znači jednostavno uskladiti sve to je ozbiljan zahvat koji ja mislim da nismo mogli drugačije da napravimo nego u ovom timu kakvim jesmo. Da. Kad ste pomenuli već televizije koje će prenositi festival, hoćemo li reći koje su još ostale? Pa evo, pored naravno Adria, pored Adria, tako je, RTCG, jer je to proglašeno ovde i kao događaj nacionalnog značaja, BDV2 u Srbiji, Kanal 5 u Makedoniji, BHRT u Bosni i Hercegovini i ima sad tu naravno još desetak kablovskih televizija širom regiona koje će se prenositi, plus YouTube direktan prenos. Na Instagramu se mogu čuti neki kratki refreni pojedinih pjesama i određenih izvođača i negdje već u najavi zvuča kao hitovi. Pa tako je, to je opet promjena u odnosu na ono prethodno vreme kada se čekalo sad u očekivanju te večeri. Nije bilo da se ništa čuje, ništa se nije čulo i tako dalje. Jednostavno to više ne funkcioniše, znači sada ljudi su nestrpljivi, mnogo brže se živi i ti moraš da im daješ nešto da bi oni to osetili, jednostavno šta će tu da se desi. I onda smo mi krenuli polako sa tim nekim najavama, sa gostovanjima redovno u program, gomila materijala, nekih je tu napravljeno i kod vas emitovalo naravno dosta toga. I jednostavno, mi smo to i opet, kroz neke naše druge projekte, smo uvidjeli snagu toga i veličinu tog tržišta, negde i te populacije koje to prati. Sad, znači, mi smo to pored Instagrama i na Facebooku, naravno, isto to sve imali sav taj sadržaj. I nedeljno smo imali preko 600-700 hiljada samo na Facebooku, plus 200-300 hiljada nedeljni reach na svakom od tih objava. Znači, mi imamo više milijonske ričeve bez da se događa i desimo. Samo u najavi sa sadržajem koji jeste. I naravno, mi to već je popularan sam po sebi. Mislim, to i jeste suština da mi to gradimo negde, jer mi dajemo sad tu polako, ajde, napravili smo neki sadržaj, sad taj sadržaj treba da se primi kod ljudi, televizija će tu biti da doprinesu cijeloj toj priči, posle toga to treba da nastavi da živi preko mreža, preko YouTube-a i tako dalje, i onda će se videti šta će od toga biti hit. Negdje se stiče utisak i da ste kombinovali različite muzičke pravce. Je li i to negdje bila, da kažemo, suština čitave ove priče, jer negdje smo ipak i svjedoci da se ranijih godina upravo na ovim prostorima uglavnom njegovao taj mediteranski zvuk, što u ovom slučaju nije tako. Tako je, nije tako je. Pa znate kako, opet kažem, realno su se vremena promenila. Ako sad pogledate svetsku muzičku scenu, vi vidite da tu ima jako puno eksperimentisanja. Imate situaciju da Ed Sheeran
radi pesmu koja je ono, čist rap. A opet posle toga odradi baladu uz klavir i gitaru. Ovaj, čovjek je neverovatan umetnik i on je, i jako veliku širinu ima i on može da iznese to. Znači, jednostavno, ne postoji sad više zacrtana ta neka pravila gde je Taylor Swift, country pevačica koja je otišla u pop, pa onda kombinuje sa svim i svačim. Jednostavno, sadržaj je sadržaj. Ne postoji više publika koja sad se definisala, ne znam, to je neki pure pop, pa je sad ovo nešto samo mediteran i tako dalje. Ako bi tako išli, suzili bi drastično ciljnu grupu. Ovaj, i onda, jednostavno, smo i mi krenuli tim nekim pravcem za koji smo sigurni i znamo da donosi uspeh. I onda smo gledali da sve ono što je smisleno i što na kraju krajeva lepo zvuči, i što ima negde smisla i u tekstovima, i u zvuku, i u emociji koju to donosi, mi smo sve to opet stavili u taj u paket u dve večeri. S druge strane, naravno, nismo išli krajnje desno ni krajnje levo. U smislu, nismo sad se mi bavili da smo išli u neke alternative, niti u jazz, blues s jedne strane, niti smo išli u, ne znam, folk, čist s druge strane, niti smo opet otišli u neki electro house i tako dalje. Znači, mi smo uzeli jedan onako najširi mogući segment koji ovde regionalno prolazi, dodali mu malo tih nekih začina, boja, farbi koje znamo da jednostavno prolaze i sad sve to planiramo da kroz sve moguće platforme medije plasiramo publici i da vidimo šta će toga da izađe. Prethodnih 23 dana u upravo ovom ljetnim programu Adria televizije zaista smo se trudili da prezentujemo programski sadržaj Skala, prezentujemo i same izvođače, ali ne bi bilo loše da upravo vi kao glavni organizator čitave ove priče ponovite još jedan put šta je to što nas očekuje za 3 dana. Uf, pa za 3 dana počinje ovaj ozbiljna fešta. Pa, evo ovako, imamo 3 večeri. Prvo večer su koncerti. Milica Pavlović i Saša Matić, da ćemo otvoriti praktično festival. Milica Pavlović sa vrhunskim albumom, gde po celom regionu već su se pesme ozbiljno dobro pozicionirale. Ozbiljno se pevaju, prihvaćeno strana publike. Saša Matić takođe sa novim albumom. Inače nam je ideja da kroz ovaj festival promovišemo sve ono što se dešava pred leto i tokom leta. I gledat ćemo da sada i ovde, što se kaže, okolo samog festivala radimo promocije novih pesama, najave novih albuma itd. itd. Jer nam je ideja da ovo postane bukvalno mesto koje će počinjati lečni hitovi. Bez obzira da li su nastali mjesec dana ranije ili mjesec dana kasnije, to nam je ideja od ovog mjeseca. Jednostavno bude početak kreiranja sadržaja koji će preploviti region. Iz tog razloga su Saša Matić i Milica Pavlović tu za početak. Prvo veče, revijalno veče, ponedeljak, 21, na svim ovim televizijama, plus uživo, Park Instituta Igalo. 21 nova numera, da ne nabrijam sad to bi trajalo, ali imate sve informacije na sajtu Festival Skale, kao i na svim društvenim mrežama, sigurno sam da će svi zainteresovani da se snađu, mada je i kampanja dosta dobro odjeknula, tako da mislim da već svako je našao tu negde svog favorita ili neko koga preferira da čuje, sad može i da vidi uživo. I nakon toga imamo 3 koncerta, Anđelina, Sara, Jo i Rasta. Drugo veče, utorak, 28. isto 21. 21 izvođač, nakon toga Hurricane na završnoj turneji i Magla Band. I eto, to je znači 42 izvođača, 42 nove numere, nadamo se 42 nova hita i 7 koncerta. Nije malo. I negdje, da li imate percepciju od tih 42 pjesme, koliko negdje u procentu da postanu hitovi bi u stvari pravi uspjeh svih nas? Pa znate kako, prvo... Ne možemo biti nerealni i reći da će 42 kompozicije sve postati hitovi, to je prosto nemoguće. Naravno, nemoguće, čak iz jednog pragmatičnog razloga. Znate kako, 42 pesme da se napravi, 42 pesme neko da izbaci, to je na nivou, to svetska produkcija ne može da izbaci, čisto da se razume sada. Naravno.
mi kad zatrpamo 42 pesme tržište, a bukvalno ćemo ga zatrpati mreže, YouTube, nacionalne televizije, realno bolje pozicionirani umetnici, izvođači će imati mnogo više šansi nego i manje pozicionirani, jer jednostavno mi ćemo zatrpati etaž 42 nove pesme. Onaj koji je više prepoznatljiv dobit će u startu mnogo bolju poziciju, ali dobro, eto, to je to. Tako da iz tog razloga neće to sad mnogo, to da li će neka pesma biti hit ili ne biti hit, mislim da su stvarno sve numere odlične. Ali jednostavno ne može da se zatrpa tržište sa toliko novih pesama, vidjet ćemo šta će tu da se desi. Ja lično mislim, ja bih bio prezadovoljan da imamo pet vrhunska letnja hita. Ovaj, a potajno se nadam... Skromni ste. Tako je, skroman sam. A iskreno, meni lično, se od 42 pesme, ja ozbiljno u kolima slušam već ono, dobri 20 dana, je to negde od početka juna kad smo to i precizirali. Ja mislim da 20-ak pesama sigurno će se naći u kategoriji ozbiljno dobrih, kvalitetnih pesama koje će dugo da traju i koje će živjeti dugo vremena nakon ovog festivala. I traži se karta više. Da li će biti mjesta za sve one koji žele biti prisutni upravo ovdje u Herceg-Novom i u Parku Igalo od nedelje pa sve do utorka veče? Pa, znate kako, mi smo ove godine, kako svi kažu ovde, izgleda smo malo skromno ušli u tu organizaciju u smislu veličine prostora koji smo zauzeli. Mi smo planirali prostor koji ima tri segmenta, ima VIP sedenje, ima VIP barski stolovi i ima taj parter sa strane i ispred bine. Ja sam mislio da ajde prva je godina, ajde da napunimo to, da bude nekih 1500 ljudi, do 2000 maksimum. Svi mi kažu da sam se prešao i da to treba bude 3-4 hiljade ljudi. Mi smo već to tako kombinovali. Ako bude neko ostao ispred, ne zamerite. Doći će sledeće godine. Doći će sledeće godine. Karte se, stvarno ide jako dobro prodaja karata. Ono što je meni prosto iznenadilo je da se jako dobro prodaju karte iz cele Crne Gore, širom Crne Gore. Znači, od Bara, Podgorice, pa ovamo. Što znači da su ljudi željni dobrog provoda, dobrog nastupa i dobre muzike i definitivno će doći da to gledaju i širom Crne Gore i Srbije i Bosne. Jer Herceg-Novi ima tu specifičnu geolokaciju i ja imam već dosta najavi iz Dubrovnika, iz Trebinja, iz Srbije. Tako da ja stvarno očekujem da veliku posećenost. Mi ćemo i zatvoriti ulicu sve do magistrale gore u dogovoru sa MUP-om i svim nadležnim organima. Oni su gore obezbedili i parking za nekih 20 autobusa plus jako puno automobila. Svi očekuju da to bude 3-4 hiljade ljudi. Mi, nažalost, nemamo prostora za 4 hiljade ljudi, tako da, eto, ko još nije kupio kartu, danas, sutra, molim vas, požurite, nemojte samo da bude nedelja popodne ili ponedeljak popodne, da ne dođemo bez veze u problem.